Gospodine Coliću, ovog vikenda zvanično su počeli radovi u dvorištu arhiva na nešto što se zaista dugo čekalo i zagovaralo. Eto da nas upoznate sa ovim projektom i naravno da kažemo sve one elemente, kolika je vrednost, ko je izvođač radova, kada bi trebalo da budu završeni i šta je ono što će Piroćanci posle tih radova imati u dvorištu arhiva. Da, pre svega da kažem, sviđa mi se izraz koji ste upotrebili zagovaralo, jer postoji određeni broj ljudi koji se sećaju koje kulturno nasleđe ima to dvorište arhiva, kako ga sad zovemo. Mi smo ga zvali Stari dom vojske. U proteklih godinu dana mi smo na ideji da zaista taj prostor uredimo za namenu kulturnih aktivnosti i mi smo ga radno nazvali Otvorena scena grada Pirota. Ja lično u komunikaciji koristim naziv Omladinski park, zato što želim sa Omladinskim stadionom da imamo celinu, ali taj prostor tu je zaista pogodan i zbog lokacije, zbog konfiguracije terena, zbog infrastrukture koja nam je tu dostupna i naravno zbog kulturnog nasleđa. I mi smo krenuli na sretenje da sa izvođačem radova, to je kompanija Drumovi AD, da realizujemo taj projekat, odnosno građevinski radovi su otpočeli. Cena tih radova je 15 miliona dinara. Taj novac smo još u prošle godini ugovorili i eto, sada kada vremenske prilike dozvole, mi smo otpočeli sa radovima. Rok za završetak radova je nekih 90 dana, dakle neki 15. maj bi trebalo da ta otvorena scena bude u funkciji, a do tada mi se iskreno nadamo da će neki projekat od mnogih koje sada pišemo proći i u oblasti kulture, a centralni oblasti kulture jeste nama opremanje te male scene, dakle razglas i rasveta za ceo taj prostor, ali ne samo za taj prostor. Mi bismo taj razglas dali na raspolaganje Domu kulture, pa bi on zaista zanovio ovu opremu koja je polako već na izmaku snage. A kako je krenulo to zagovaranje koje ste pomenuli? Između ostalog, zbog toga što cena koštanja kulturnih manifestacija je bila izuzetno visoka. I vašim kolegama sam rekao da smo prošle godine dali oko pola miliona dinara samo za binu i za razglas za 3 dana koncerta koje smo imali u Tvrđavi. Dakle, po nekoj računici, ako tu saberemo i ostale manifestacije gde plaćamo razglase i binu i binsku opremu, pa mi ćemo tu binu otplatiti za 5 godine, recimo, a ne samo otplatiti, nego će to ostati jedan park gde će ljudi od odojčadi do 107 godina moći da šetaju, da koriste zaista u nekom lepom ambijentu. Ono što takođe radimo, jeste nije samo bina koja je na, kažem, na nultom i na prvom spratu. Na tom nultom spratu će biti deo za izvođače, a bit će deo i za depo, za stolice, za razglas, za rasvetu i tako dalje. Biće osvetljena preko noći. Ceo prostor koji ćete kasnije snimiti će biti podignut za nekih, pa da kažem, možda 40 cm. Ispred bine će biti ugrađene behaton ploče kako bi mogla i stolice da se stavljaju tu ako bude neki teatar ili neki sadržaj koji je za takvu namenu pogodan. Tako da ćemo planirati da maltene do arhiva imamo istu nivelaciju, a tamo oko arhiva takođe prošle godine je grad odvojio sredstva i kupio ogradu gde će arhiv da se ogradi, imaće svoj zasebni dostavni put, svoj požarni put, tako da mi ovom binom ne ugrožavamo nikoga u svom funkcionisanju, već samo stvaramo uslove da sve 6 ustanove koje smo osnovali, ustanove kulture, jedna osnovna muzička škola koja funkcioniše u gradu, možda naši učenici, ako obnovimo školarijadu ili ako oni stvore neku formu, da pomenemo i učenike u gimnaziji koji su nadareni za audio, vizualnu, scensku umetnost, da udruženje građana koje se bave kulturom, koje konkurišu na konkursu za kulturno leto i svi oni koji hoće da organizuju, evo ja govorimo sa direktorom turističke o manifestacionom turizmu, mi ove godine imamo u planu da napravimo i sajam ćilimarstva, konačno svetsku izložbu ćilima, da je tako nazovemo, ili kako god, da obnovimo sajam sira i kačkavalja koji smo predivno organizovali u našoj tvrđavi, možda i ovo prostor koji može da konkuriše za takvu namenu.
i mnogo drugih manifestacija koje mogu tu ovaj, da se realizuju i već od prvog kulturnog leta koje nam dolazi u susret, nadam se da će ona da bude eksploatisana, ta mala scena u najboljem mogućem smislu.